Danas, ljudi moji, gledamo kompilaciju najglupljih ljudi na svetu. U ovom videu izdvojeni su najgluplji potezi ljudi, pa ćemo danas da se smejemo. Ne zaboravi da baciš subscribe i like na ovaj novi kanal i ne zaboravi da u 7.00 izlazi nova pesma na Flafijevom kanalu. Idemo u video! Da vidimo prvog pametnjakovića cepa drvo. Ne na kuću, ne na kuću, bre, ne! Lele! Bata ladno vozi kola, šta je ovo na prikolici sa novim točkovima? Ovo u životu nisam vidio, ljudi. Ok, sljedeći. Puče im nešto, u facu im puče, da li su normalni? Nekam, pa de na ivicu života i smrti, brate mili. Da li ste toliko glupi će da izginete na ivicu? Ne, brodom, ne u drugi brod, brodom u drugi brod. Ne, ovo, ja ne gledam ovo, ljudi, ja ne gledam ovo, šta je... Brate, pa znaš da upravljaš s broda, ako imaš brod, mora, imaš dozvolu za brod. On ide dalje. Lele, lele, ovo nisam u život video. Idiot drove through the whole goddamn house. Like, neko je provozao kole kroz kuću, vidimo. On nije normalan, nije vada neko ubio, brate. I nemoj da se šišaš sam. Nemoj da se... Evo, evo. Evo, šta se desi kad si glup i sam uzmeš da šišaš šiške sa mašinicu, brate. Ovo nije no... Neko mi odneo auto, reka mu odnela auto, lele, pozovite hitnu pomoć. Još jedan auto dole, vidi! Ovo u život nisam vidio. A možda i nije ovo reka, brate, ja ne znam šta je ovo. Možda su poplavem, brate, možda i nisu glupi. Ne, ne. Čemu ispadne, bojler, ceo i frižider. Okej, napali su ženu. Oni kradu nešto i napadu došle ženu, brate bože, ba sačuvaj. Pa da li si glupat preko karton da izlaziš, prelaziš, brate, to klizao. Šta je bata uradio? On je potopio cijela kola, brate! Pa ne voziš brod majmunu, lele! On ode s kola. On će s telefon da se snima, šta radi? Da snima kako... Pa on čovjek misli brod da ima on kola sam... I ne, ona pada na zadnjicu odmah, 100%. Neće, i još gore, pade na koljena, lele, izgubi se. Uće. Lele, konj udario ma vaši Geri u glavu, ovo nisam video nikad. Ona nije dobra. Ode dron, će polomi dron nekako sad. Šta ću radit s dron? Će dok udari neka kola. Jao, nogu lele, ovo zabolelo, baš je glupi spao. Čovek je umjesto točak stavio drvo. Ovo nije, ovo je IQ 200, ovo nije glupan dečko. Ovo je IQ 200, on čovek vozi umjesto točak s drvo. Napao ga, pas ga napao i on se popeo na kola. Uništi kola, lele. Uništi kola, brate. Onog pas dobar, Fluffy, kad ga napao, brate. Šta će sad udariti? Lelelelele, udari ga, drvo ga udari. On je glup, ovaj moramo da priznamo svi da ovaj glup čovek. Ajmo da vidimo sljedećeg. Da će policajac da ispadne glup. Policajac zalepio kameru. Ne razumem, što je ovo uradio? Nije mu se vidjela faca. Napao ih medved. Lele, pa ne diši kad te napadne medved, ne dišeš, brate. Ne pomeraš se. Ovi nisu normalni 100%. Šta je ovo bilo, brate? Već vidim da će dron u vodu da završi, pa znao sam, pa zašto voziš dron po vodu? Okej. Što vi rade, ulaze u kuću? Ulaze u kuću. Dobro. Oni su promašili kuću, ulaze nekom u kuću, pa da li su normalni? Lele, promašili su kuću, ovi su stvarno glupi, brate. Zamisli imaš kuću i promašiš gdje živiš, pa ovo nije mi jasno. Nije mi jasno. Okej. Čovjek stade. Što? On se glumi kao da ga udario kola. Ovo je glup čovjek, ovo je glupan neki, 100%. Ovo je čovjek, ukoči bre. Dobre, ukočio je. Šta sad izlazi? Nije digao ručnu, nije digao ručnu kočnicu. Možda ako mu ode auto ima da se smijem. Neće, samo je izašao čovjek i to je to. Evo ih, dva tupan i glupan, ovo smo Fluffy i ja. Ovo smo Fluffy i ja, ovako skačemo nubarski. Ona će da toči gorivo. Toči gorivo, crevo nije u kola, čekaj, ovo moram da vidim. Ovo moram da vidim 100%. Da vidimo. Moram da vidim ovo. Ovo moram da vidim 100%. Ona nije izvalila.
Nije ni povezano crevo sa... Gore, ja neću sad staviti. Vidi ovo. That is crazy. A, ne mogu da verujem ovo fail, brate. Ona ne vidi ništa, ne zanima je, brate. Toči gorivo, a ne toči gorivo. I nešto ne radi, a nju baš briga. Vidi ga, ovaj iz drva udara u kola, ej, glupane, ne diraj ko... Ne diraj se s kola, tuđa, nemoj, ljudi vole kola. Što udara kola? E te, nubara, glupan. E, okej, okay, vidimo. Trojica, likova, će da kradu. Kaže, sakri kameru, oni hoće da ukradu nešto. Sakri kameru i gle, on sa facu ulazi u kameru i će sakrije kameru. Ovo su glupi lopovi, 100%. Pogle, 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 glupane, kako kradu. Ne, nisu vas videli kako kradete. Ovo je najveći glupa na svetu koju sam ja video. Svi koji kradu su glupani, ali ovi su najveći. Okay. Izginu žena, lele, nemoj. Okej. Okay. Vidi kola iza, će te udari. Znao sam. Znao sam, pa da li ne vidiš u retrovizor, imaš 3 retrovizora. I on udari u kola. Okej, okay, šta ovi rade? Lele, ovo se zove karma. On je prnuo vodu i sipao mu na glavu. Što radio? Ova prošla kroz staklo, prošla žena. Molim vas mi recite da vidim isto što i vi vidite. Ova je najgluplja. Kako je prošla bre kroz šofer šajbnu? Sa policajca se igra ovde. Lele, ovo nije dobro, ljudi moji. O, pitaju kako si završila tu, ona kaže, nemam pojma, zaglavila se u šofer šajbnu. Molim, ovo nisam vidio u život, čoveče, pa šta se dešava ovde? Kako je prošla ona kroz ovu staklenu mašinu koja se zove staklo od kola šofer šajbne. Ja, ne skači u talasi, pa nema talasi. Lele, pa voda se povukla, to se zovu talasi, brate. Ona skočila direktno na noge. Ovo ne mogu da verujem. Evo ga, će polomi staklo, znao sam. Samo sam znao. Samo sam znao da mora bude glupo, ovako da skoči na kola da zakuca u koš. Ovo nemojte da budete glupi, ljudi moji. Što je ovo? I Evega glupan, Evega glupan, najveći. Pravi budalo od sebe u gradski prevoz. Pa ne mogu da verujem, pa šta izigravaš budalo? Okej. Okay. Evegi tupan i glupan voze kola. Sad će da se popiju, samo mi reci će da se popiju, brat. Pa de u rikvrc, ej! Ne mogu da verujem. Ne. Ja samo ludostajem koliko mogu da ludi, brate, budu ljudi. Znači, ne mogu da verujem. Ajde vidimo, okej. Okay. Juuu! Ne možemo ga... Pa, ej, pa će udari! Će udari, brate! Će udari, ne mogu da verujem. Ovo nije normalno. Pile, gura... U vatru ulje, guraš pile celo... Će zapali celu kuću. Ovi su ludi tek. Lele, izginu, izginu. Izginu kola, izginu, brate, gde je na rampova, ko guraš kola, mora polako to. Usisavaju ga. Vidi ga, on pijan. On lud pijan. On ne zna šta se dešava, on spava. On spava. I vidi kišu, brate, mili. Ne, pa gde ideš, gde voziš kola, vidi kolika voda. Samo stani, čoveče. Okej. Okay. Jo, padeš u tu loptu i pao, ne mogu da verujem kako je lud čovek. I direktno s kola udaraš, brate, pa ja ne verujem. Sreću, pa ja mačka ne mogu da vozim kola jer nemam dozvolu, nemaju mačiju dozvolu. Ponesem mu celo pismo kući. Pa, celo pismo. Okej, okay, ovo, dobro. Okej, okay, nije se mnogo ubio. Samo malo se nagnječio, brate. E, ovo me zanima. Što je ovo? Što je ovo bilo, bre? Ne mogu da... Što sam ti desilo? Ova sa trepavice uradila nešto. Zalepila trepavice za bubnopnu. Šta je ovo? Ne može da otvori oko, zalepila trepavicu. Ovo je fail, ženski fail. I ne može da odlepi, čoveče. Ova je failovala 200%, brate. Znači ovo je fail, ne mogu da verujem. Kako će sad odlepi to, brate? Izbacuje ženu što ponela Fluffy-a u avion. Ponela Fluffy-a u avion i sad se buni što je ne daju. Pa šta je ovo, brate, što ne može? Kaže, sad joj preti sa zatvor da će ide. Lele, ovo strašno će da se pobije. Lele! Ludi ljudi, brate, ja ovde moram da prekidem. Napadaju kuće, brate, i neku ženu. Strašno koliko ludi ljudi, ovo nisam u životu video. To bi bilo to što se tiče najglupljih ljudi na svetu. Hvala što ste gledali i obavezno pogledajte prošli video ako niste. A mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!